Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Skandal u najavi u Argentini. 19-godišnji Santiago Lara tražio je preko advokata da se otkopa telo sahranjenog Diega Armanda Maradone manje od 24 sata pošto je ono položeno na večni počinak u Buenos Airesu. Maradona je preminuo u sredu u 60. godini usled srčanog udara. A sada je advokat Jose Nuez podneo zahtjev preko porodičnog suda u La Plati tražeći autopsiju, DNK analizu i da se telo prebaci u sudsku mrtvačnicu. Nuez je o zahtjevu pričao i putem argentinske televizije, a ovo nije prvi put da klijent Santiago Lara biva u centru pažnje sa istim ciljem. Lara je navodno 600 dete Maradone i svoju borbu da dokaže da mu je sin počeo još 2014. godine, kada mu je bilo samo 13 godina. Maradona je inače priznao zvanično 5 dece, s tim što mu je za 2 trebalo duže vremena da bi to učinio. Dok je Diego bio živ, Lara je više puta pokušavao da dođe do nagodbe i pravnog tima Maradone i u tome nije uspevao. Majka mi je umrla kad sam imao samo 3 godine, ali neposredno prema što je preminula, kada su je skinuli respirator da bi mogla da priča, rekla je advokatima da sam Diegov sin. Samo hoću da znam ko sam. Finansijska strana ovoga me ne zanima. Znam da će ovako nešto izazvati previranja u Argentini, ali ako ja ne uradim to, ko će mi dati DNK? Rekao je Lara.